Zdravo svima i hvala vam što gledate moj novi video. Priznajte, taman ste pre 10 dana pomislili da sam počeo sa daily uploadom. Kada ono, malo me ima, malo me nema. Tako to ide, putovanja, obaveze, svašta pomalo. Zaletim se pa pauza. A to kad se zaletim, uglavnom samo nadoknađujem one dane kada nisam objavljivao ništa jer nisam bio tu, imao sam obaveze. I onda nekoliko videa čuče tako izmontiranih do pola, pa kad nađem vremena ja sednem i sredim sve odjednom. Hiperprodukcija do sledećih obaveza. U svakom slučaju, bliže se Uskrs i svaštara obeležava mali jubilej. Postoji već duže od godinu dana. Znači, pravi trenutak da napravim mali presek. Šta sam uradio, dokle sam stigao, kakvi su mi ciljevi. Pa, da vidimo. Ideja je bila da za godinu dana objavim 100 videa. Za sada ih ima nešto manje od 80, što i nije tako loše. Trudim se da nadoknadim, ali ne da mi se da objavljujem baš bilo šta. Neću baš da bude samo kvantitet. Volim kada ono što objavljujem lično ili poučno, ili bar zabavno. U stvari bih voleo da objavljujem 3 videa nedeljno i radim na tome. Biće tu i nekih novih formi pored ovoga što snimam do sada. Nešto sam već uveo kao što su oni kratki recepti. Tigan, slanica, 2-3 minuta i gotovo. Biće tu i neki know-how i malo pevanja, neki skečevi i tako, plus ove stvari što sam snimao i do sada. Putovanja, blogovi, tehnika, nabrajanja, pravljenje stvari i svašta još. A sada malo sponzori. Nema ih. Biće jednom ako mi budete uporno gledali, a ja se još upornije snimao, pa sve to monetizuje, a onda sponzori, najave, ludilo jednog dana. A snimat ću. Ne bih ni snimao da ne volim. Snimam od kad sam bio dete. Imali smo prvo VHS kameru, pa osmicu, pa sam kupio mini DV, onda sam prešao na digitalnu u 100 varijanti. Nekad ide super, nekad onako namučim se. Ostanem bez ideje, bez rešenja za nešto. Ali, da bude jasno, nisam uvek sam u ovome. Prvo, moji roditelji i moja porodica uvek su imali i sluha i tolerancije za moje igranje sa tehnologijom i za razne digitalne eksperimente. Sestra je učestvovala u stvaranju prvih online projekata još pre 20 godina. I sve što se dešavalo umeđu vremenu i ovo sada, na neki način je evolucija toga. To je bio sad koji se zvao Press, pa je evoluirao u Breeze. Ali to sve više bilo onako novinarski, zvanično. Onda sam rešio da radim nešto što je više lično i tako je nastala svaštara. I to mi je sad glavna stvar. Nije jedina, imam još nekoliko projekata. Svašta je nastalo umeđu vremenu i postoji i funkcioniše po raznim medijima i mrežama. Naravno, videli ste da tu ima još ljudi, neki se i pojavljuju u videima, ali ima vremena. Jedno po jedno ću sve da ih predstavim pa ćete polako da ih upoznate. Eto, toliko sam hteo da kažem. To je to. Ide Uskrs. Odu da farbam jaja. Evo, odmah nastavljam i sa farbanjem jaja. Ovo ide samo ukratko, ne mogu baš od svega da pravim show. Stavimo šerpu na ringlu, sipamo vodu. Kod jaja ne može nešto puno da se omaši tajming, što se duže kuvaju to se utvrđa. 7-8 minuta ključanja je dovoljno. Ubacimo jaja i ostavimo ih da se kuvaju. U drugi sud prespamo malo vruće vode, 2-3 decilitra, dodamo sirće, sipamo farbu i promešamo. Ubacimo jaja koja farbamo u tu boju i stavimo na tihu vatru. Jedna kesica od 5 dinara je dovoljna za 10 jaja, a verovatno i za više. Krčkamo ih nekoliko minuta i ostavimo da stoje još neko vreme kako bi jaja primila boju. Isto ponovimo i sa drugim bojama. Promešamo, ubacimo, ostavimo. Zatim izvadimo kašikom ili kutlačom da se malo osuše i prohlade. Boje koje ostanu možemo i da pomešamo i tako dobijemo neku treću. Od plave crvene logično je bilo da jaja budu ljubičasta, ali ispala je neka brown. Dobio sam i sličice sa klasičnim uskršnjim motivima. Sunđer Bob, Pinokio i nekakvi patuljci. U svakom slučaju jaja su se ohladila, pa mogu da se bacim na posao lepljenja sličica. Od 20 jaja koliko sam kuvao, preživelo je 18, to znači da imam više sličica nego jaja, tako da pažljivo biram. I evo ih, s puno pažnje i ljubavi, ofarbana uskršnja jaja. A što se tiče ovih koja nisu preživela,
Zna se. U slučaju da rešim da nisam ofarbao dovoljno, imam još. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste voljeli da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. U međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.